И почти държим видео на ЦРЗД Спортс канал Омега, там обич лик и пуцаме. Ljudi, danas kao što vidite radimo kokoški izov, mislim vidite čak i po skinu. Znači ili kokoške su postale pre OP u Fortniteu. Oh my god, tu je. Oh my god, lik je bukvalno tu. Oh my god. Kokoške su postale pre OP u Fortniteu, samo moram da ubijem ovog lika pre nego što mene ubije. Oh my god, preživeo sam. Znači ili stigao update gde su kokoške OP i dropaju gunove kao što su dropale ove, kako se zovu? Crows, kako se to kaže, a ne gavrani, kako se već kaže. Ali da, ona je već kokoška, znači, danas će prvo da koristimo loot samo od kokoški. Na početku ljudi, ovo sam morao sam bukvalno uradim. I da, naravno, da, zapravo, zaboravio sam pravilo, sve da koristimo naravno loot dok ne dobijemo kokošku, jer ne možemo s pigiksom da igramo. Tako da, da, znači, sad će vidjeti da li će ova kokoška da dropa. Znam da ima ljubičastih, e sada... Ne, izgleda, ne dropaju sve, znači dropaju samo ljubičice, tako da možete malo potrijati, ali i dalje. Kad dobijemo prvi loot od kokoške, samo to smijemo da koristimo. Ova također ne znam koliko će trajati, mislim da će previše trajati. Ali ajde, ovo iskoristimo, ok, izgleda ima likova. Možda je bilo dobra ideja da samo ubijem koliko mogu likova s ovim gunnevima sada, i onda što dobijem iz kokoške, da se s time snalazim, zato što, ne znam, kada ću dobiti kokošku, šta ću dobiti s kokoške, razumete? Ono. Tako da vidjet ćemo da, naravno ako vidim ljubičicu ne mogu sad kao joj neću da ubijem ovo ono, ne ako vidim ljubičicu to moram joj biti. Ali da ljudi, sezona 2 stiže bukvalno za manje nelju dana, tako da uskoro bi možda trebalo dobijemo i teasere, što će biti naravno vrlo nice, ta ljudi kreće real hype iskreno kad krenu teaseri, tako da da, nisam puno opet igrao Fortnite, samo zašto nije bilo update-ova pa ono, ne znam, nisam baš igrao, ali ono, okej. Likovi ne znam stvarno gdje su bili, dva launch pada jedan pored drugog, mislim da to nije update, ali ko znam. Ovdje neko već bio izgleda. Što da imam, miti gun? Ili mi se činilo? Ne, to je bila pizza i zelena. Uuu, jel zato imamo zeleni ovaj heavy? To je dosta nice. Okej. Gdje su više ove kokoške? Ja sam mislim da će ih biti više. Ja sam mislim da će svugde biti. Kako su oni rekli, mislim, nisam igrao, ali trebalo bi... Po njihovom opisu rekli su svugde po mapi kokoške ovo ono. Tako ja sam očekio da će baš biti svugde, ali gleda baš nisu toliko svugde. Ali okej, ajde vidimo sada. Da prvom nađemo kokošku. Znači samo ljubi, trebalo bi da svijetli ljubičasto. Ali... I da, također dobija se više ovih kao perija iz chestova. Kao trebalo su češći. Tako nešto. Ne znam, baš malo random tema kao ovog mini eventa, kao... Kao Feather Week, tako nešto nazvali. Kao nedelja perija. Ne znam baš što treba to da znači. Ali okej. Ono. Barem se nešto dešava. Nije baš neki update to bio, samo... To su čak ubasili prošle nedelje još. Ali dalje, evo, tek sada smo... Stigli urujemo ovaj challenge. Gde su ove kokoške, WTF? Če mi uopšte moći da urujemo ovaj challenge danas? Nema nigde kokoški. Okej. Oh my god, i sad se zaglavim. Daj mi freaking da izađem. Ovo je stvarno nađem što pre ovo da ne bi bilo ono ceo klip da samo na kraju dobijem jedan gun i onda s tim moram da igram. Barano, počekajemo. Jer očigledno nigde nema likova, tako da ono. Vozit ćemo sad malo autom pa da prvom nađem neku kokošku jer ovo je malo čudno. Jer ako je event trebalo bi da se svugde bude nakon kad su bounceri. Da, i bounceri su bili. Sjeti se prošle nedelje kad smo snimali klip bili su bounceri. Ne znam li to bio isto deo to kao chicken challenge, ne znam. Ali dalje. Samo jednu kokošku smo svidjeli. Bukvalno samo jednu kokošku smo vidjeli. I bila je najobičnija kokoška. Tako da nemam baš sad ni o čemu iskreno da pričam. Jer nije bio nikav update. Nemamo nikakve novosti. Zapravo imamo mini novost za season 2. Kažu kao da će biti. Season 2 da će mapu zauzeti I.O. Znači Dr. Salone i njen tim. Da će oni zauzeti cijelu mapu. Znači cijelu mapu. Ne kao pola 7 pola I.O. nego cijelu mapu I.O. I onda će biti neki boss koji će zaći kao iz zemlje. Jer znate da oni imaju one bušelice. Kao bit će neki boss odatle. I to je to bukvalno. I onda naravno znamo da će vjerojatno biti I.O. vs 7. Tema su one kao što je bilo i Season 2. Chapter 2, onako Shadow vs Ghost. Tako da vidjet ćemo da li će to da bude stvarno. Kad dobijem prvi teaser, ako onako budu dve boje ili nešto tako,
onda ćemo znati prilike, ali možda bude isto ako samo skin. Skin teaser ili nešto, okej, ja ne znam stvarno gdje su ove kokoške. Ovo je možda neki troll. Na kraju će ispada da ćemo odigrati game sa običnim lootom ako ne nađemo jednu kokošku. Biće failčina challenge. Gdje se kokoške nalaze, freaking? Bukvalno. Nijedna. Glavo, stvarno nijedna nema. Ja ne znam, jesu toliko redke? Kakav evo event? Nema nijedne kokoške. Ne mogu da su toliko redke. Da su moja, da li su izbrisali ili ne, nisu izbrisali kad je u news. Ovdje ima neki loot. Vidite ovaj bušilić, na to sam mislio kada će biti boss. E sad, tamo ko je to napisao rekao kao boss iz zemlje, ne znam da li oni misle. Kao boss iz... Da će boss biti na ovoj bušilici. Ili da će boss biti kao baš iz zemlje da izađe u sred gamer, razumete? To baš nisam spontao. Nam okej, okej, ovo trebamo da izberemo, plant explosive. O, stavljamo eksplozive. Okej. Nice. Znači imamo neke eksplozive smo stavili. Također, ako već niste vidjeli pre, to ako dolazite na live kod mene, vrat ćemo pričati malo više tome, pre početka sezone 2. Ima onaj jedan The Seven skin, koji još nije izašao, i on je kao boss svih. Ne znam kako se zove, bukvalno se zove se nešto The Boss. Tako da, i to treba da bude tamo svi od jednog lika, tako da... Ovo bio je plavi heavy. Okej. Prođi s laserom ovog lika ako bude odlazi pre meni. Sad opet nemam... Nemam loot od okoške, ali ljudi, šta da se radi? Kad imam sam ovaj loot, moram ga pustiti s ovim lootom, ajde. Jel zna da sam obušao mi, da ne zna. Jel ovo lik spider, oh my god, stvarno sad neće ni pikovati. I također luk i strela mi izda su izbrisali sada, tako da više toga nema. Nisam pogledao tent, jer mislim da mi je bio sačuvan u tentu jedan, ali... Bro, okej, okay, imam novog lika, ne vezi. Mislim da mi je u tentu bio sačuvan jedan kako zove luk i strela. Yo, what's up, buddy? Yo, what's up, buddy? Really? Really? Oh my god, lik to kolo. Ne mogu da slajdem, nice! Love to see it. Oh my god, šta ova igra, the dub. Lik ima freaking dub, ne mogu ga hitati. Okej, povećemo ovo. Pobjegao, šta? Bro, s ovim dubom je bio pomer i nisam mogao ni da ga naciljam, what the f... Okej. Da ponesemo big shield umjesto ovoga. Izgledi da ovaj challenge sa kokoškom nećemo ni vidjeti kokošku, tako da ćemo koristiti ovaj loot dok ne nađemo kokošku, a kokoške nećemo naći, tako da ćemo koristiti samo izgledi ovaj loot. Ne znam šta da kažem na to, ali okej. Nemam baš drugog izbora. Mislim, ako vidim kokošku, odmah ću baciti sve i uzet ću od kokoške, mislim, baciti u ganove, uzet ću kokoške. Ali ako ne nađem kokošku, onda to neće ni moći da se desi. Također, level napišite koji ste leveli u opisu, u komentarima. Zato što ja sam level koji... Level 105, dobio sam Spidermana, tako da vjerojatno neću više toliko ne grindati. Ali napiši koji ste vi leveli, jer znam da na live-u kad pitam svi znako level 150, ono. Ćao. Kokoške i dalje. Ni nema, ni ne čuju se, ni ništa. Nice. Da li ima neki game mode? Stvarno sad ne znam. Pitan se sad šta je. Da, nisu slučajno izbrisali. Mislim, nije bilo ni nedelju dana ova igrica. Ne mogu da se izbrisali već. I ovo, ok, pticu imamo. Stvarno ne znam ni do čega je. Ono, tražit ćemo do kraja gama. Bukvalno tražit ćemo kokoške, ali ako ne nađemo onda... Onako. Žao mi sad ući u top 10 već. Možda i vidim i onda... Da veš. I onda da razumijete da propadne game sam zbog toga da ne vidite nikad taj game. Nema smisla. Jel ovo je kid? There's no way da sam ga misao toliko puta. Što ne mogu da slidujem kad freaking reloadam, koliko to smara. Kada li podaži?
Ja isne njegov launchpad. Ja ću s novu stranu. Jer imamo će da u ovom boju ovom ima malo više kokoški. Ili ne. Okej, ovo mora da je u kokoški, a? Tri da dub. Ovo mora da je u kokoški. Bukvalno mora, pogledaj ovo sve egzotika. Sto, da li da dobili? Ne znamo dakle ima ovo tvo. To mora da je u kokoški. Znači izgleda da jesu igrici. Samo sam ja toliko onaki šta. Nekon tam. Oh my god, what the hell? Oh my god, who's freaking shooting me? Nice, leđe me ubio. GG's. Znači, eto nam naše kokoške. Izgleda neko uspio da ubije kokoške, dobio 3 egzotika. A ja ostao na freaking... Ja ostao na... Na selu, what fa. Ne znam, ali dalje, eto, to je bio to... Kokoška najpropalije challenge, kokoške me skroz ispalile. I eto, ljudi, to je to. Znači... Ne znam šta reći. Vidimo u sljedećem klipu, ljudi, i poz.